Predsednica Visokog saveta sudstva Nata Mesarović članovima parlamenta obrazložila je reizbor sudija. Prva optužba stigla iz DSS-a i to da je predsednica Visokog saveta kadar Demokratske stranke, što je ona demantovala. Kako je moguće da se poziva ovde pred nama na bilo kakvu vrstu kriterijuma i objektivnosti kada sedi u organu koji bira njenog rođenog sina sa mesta sudije četvrtog suda u Viši sud u Beogradu? Moj sin, ako imate nešto lično da mi prigovorite, je 13 godina radnog staža završio sa 24 godine. To se ne pravdam i možete se raspitati kakav je kandidat. Naime, Vladimir Mesarović nije jedini sin nekog nosioca pravosudne funkcije. Aligrudić je za skupštinskom govornicom rekao i da kriterijumi za izbor kandidata nisu bili javni i otvoreni. Kako je moguće da u tom telu sedi neko koji u kumovskim vezama s našim narodnim poslanikom Boškom Ristićem? Kako je moguće da na taj način o Dejanu Ćiriću govorimo? Netačno je da je telo nelegitimno i netačno je izrečena činjenica da je gospodin Dejan Ćirić predstavnik advokature moj kum. Dakle, to je gruba neistina, da ne kažem neku drugu srpsku reč, i ja bih zamolio da gospodin Aligrudić proveri svoje navode i očekujem izvinjenje. Iako Liberalno-demokratska partija ima primedbe na reizbor sudija koje su, kako navode, učestvovali u izbornoj krađi, za ovu stranku je reforma pravosuđa najznačajnija odluka od 5. oktobra. Nikad nećemo u tu Evropu stići, ukoliko se mi sami ne promenimo. Da li treba da vas podsjetim na sramne presude atentatorima Sibarske magistrale? Nije dokazano da je u tom trenutku radio mobilni telefon. Da li treba da vas pod... To mi nikad nije govorio. Predsednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić kaže da su oni koji vrše izbor sudija jednu od najčasnijih funkcija učinili nečasnom, tako što izabrane sudije pretvaraju u svoje poslušnike. I uopšte ne želim pojedinačno da optužim bilo koga i bilo kog sudiju da nije dostojan. Optužujem kvote stranačke. Od stranačke države pravite stranačko pravosuđe. Predsednik Državnog veća tužilaštva Slobodan Radovanović predstavio je Skupštini Srbije odluku tog veća za prvi izbor 88 kandidata za apelaciona, viša i osnovna tužilaštva u Srbiji.